Ustav, treba tamo dva strana. Evo ovo, malo zesna, brate. Samo vre, ono, kišno odelo, pa je ono malo... Zbog težine. Zariki, hoćeš li da vežeš, brat moj? Da svežemo sad to i... Hoćeš da vežeš to još? Priđi, samo ga gurni vamo. Pa gode. Liturgije neka, ne daju nas da uđemo na centar. Kada smo tamo na kafu, ne možda. Tu ćemo. Evo gamel u glede, evo brate, dovoljno strogo, ne može da vozi glada. Moram se. Evo je majci pulja, nema šta. Thank you.
Evo nas u Nikšić, pravimo pauze, malo kafica, malo mantije, brate, ovo ono, Edo, Granada, poštovanje, to je to. Edo je mislio na sve, malo mantija, malo pitanje sa spanađom, malo... Sam glamele. Evo na ulazu Potorne, stalo nam je goriva, meni i ta rita. Znači, tačno na 300 km rezervar je prazan. Da nam Bog pomogne. Idemo niz brdu, znači, pao se, ovo je baš do pumpe da stignemo, daj Bože. Daj Bože. Sve je super, sve je okej, samo je nestalo goriva. Jebote, ne mogu da verujem, šta mislim? Još 5 km do pumpe, da ne veruješ. Srećom niz brda bilo, ali sad već nema. Tu smo. Tačno na 300 km, na 295 i počeo pomalo da trupiram. Ja ne mogu da verujem, da. Evo mi se nije desilo. Evo ga ipak malo upali, povuče malo karburatore i izgura ti 5 km, jako se gužio. Stigo, Tarik je gore, sto, sad ću po njega da vidim. I evo, vožnja se nastavlja, znači, malo gurali motore, posle malo nekako upali. Ta 3-4 km do pumpe i sad se nalio pun rezervoar. Nemo da kupuješ, nemo. Evo, buđenje, znači... 7 sati. Ajde, izlazi. Umorio se. Da, koji ambijent, boli ga. Kod Damela i kod ovo. Odvrce dole, čekat ćemo ti dole. Evo moram da snimim i...
toalet na kampu, u prirodi, u divljini. Znači ima više, vati čisto to što možeš maksimalno. Maksimalno sve čisto, sređeno, topla voda uvijek, sve tuše i vrate, jebik, za sitne pare. Možu vam, možu. Vodi se Francuza, a Italijani su gore s džipom. Wi-Fi, struje, sve. Evo ga, mi je stavio kafu. Evo ga. Samo to. Čast. Italijani su sa džipom. Ući baš nešto. Vratili se mi u kupama, došli u motorima, ruka živa. Ovako, evo nas. Herceg Novi. Joj, što je lijepo, voda ljudi. Ajmo, Tarik. Kipni se. Ovo što je lijepo, voda. Ili ovo nogečki skoči? Ha? Nogečki, jel? Ovo je neki nepoznat stil. Kvačite se nuši. Ajde, dobra. Evo nas drugi dan na kampu. Zelenik. 200 metara od plaže. Tamo gore. Malo smo došli da se opustimo i da produžimo još jedan dan u Crnoj Gori i sutra ćemo ići u Dubrovnik. Ostat ćemo u Bosnu. Hoćemo da ima dalje. Ima 27-8 stepeni, odlično. Te imaš ti da kažeš, brate, za ovo sad? Ne, dobro, bilo kupanje, brate. Ja sam u šoku, brate, od lepote, ne mogu da... Ne mogu da... Znači, ma reći... Brate. Ja mojoj Leli, kako kaže riba? Sidro je tu. Idemo. Bravo, legenda. Zada kako Mirza, zato skače odmah, nema tu. Kako nije? E, mesto savršeno. Pa mi smo mogli da prođemo onda, brate, gao kao žihku stavku. Ajde, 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 mora se što će biti bez zunka od strana. Ajde, mnogo hej strana se tudi. Brate, pa, što je? Brazini, ima isti zapoveš. Ne, ono je prikačeno, mehanizam, biciklo za biciklo. Biciklo za biciklo i vuče. Za roditelji. Da, opet ga vuče. Samo sedi, samo sedi. Zamisli iz Francuske ga dovučeš do ovdje. Ona kad se vrati u Francusku, onako, to mu je bilo hodočašće, vrate, znači, ovo je kapitan. Jeste ko viš telefon? Ano, 3D ono, jel? Ne, možda još jedna pizza, tada sam. Hvala ti su bili. Znaš ti što misli? Dađemo do ovamo. Jel, brate, da ne idemo? E, da nas prođe me rak gore. Gore meni. Da im su ovde sad. Al, da ne idemo kad... Ipak je... Evo i. Znaš u moju sliku što se postavlja? Aj, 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 aj.
To je. Kako radi, brate, na, na senzorku? Sve, brate. Hello. Hi. Ja, Edo, legenda. Moto, braće, poštovanje. Nema, viš reklama, braće, ono. Danas dolazi iz Zagreba,